Dobrodošli u novi video. Danas ja i nešto, sam dan ja nešto prvo kažem, ljudi moji, jeste primijetili za skin? Osvojio sam novi skin od ovih tu kudovišta. Osvojio sam i još jedan songa da ga nađem, ljudi. Vidite ovaj imam. I sam da još jednog nađem. Mislim da je on ovdje negdje. Nisam znao da imam ovog. E pa toga su svoji ono kad smo imali onaj live. Ozbiljno nešto nisam ga ni vidio. Evo je, ovaj legendari sam još osvojio. Kako se zove nešto? Jin. Jin. Da. Jin. Na engleskom znači... Pa jin. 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 Ljudi moji, sad smo jedan spin barem za vrt. Evo ovaj free u kojem dobiješ govno. Je li tako nešto? Tako je. Da vidim, hoću dobiti barem jedan skin. Ajde. Dobit sigurno. 5 gemova. Svaka čast. Svaka čast. Ubliš se davajući nešto. Da ne. Vidite ovdje koliko imam gemova. Aj sad ovako. A koliko puta padneš, vrtiš spin sa gemovima? Nešto? Molim. Nemam ti ja toliko para, ne brin se, nemam ja toliko para. Aha, dobro. Za gemove, bolje ne. Hajdemo jedno, može. Pa ćemo onda, ako izgubim vrtit spin sa gemovima, ali nećemo dva. Može. Ona... Jedan, da. Jedan, da. Ti meni ne možeš ni govorit. Da. Ljudi, ova mapa je... zeznuta. Nešto? Molim. Sjećam se kad si ti imao... skoro neka nešto u live-u, ono. Da. Sjećam se. Ono, našem od jučer. Mislim, ovo možete pogledati taj live. Obavezno prvo taj live, pa ovaj video. Hoćeš mi se više... Gledajte u isto vrijeme, jedan i drugi. Isto vrijeme, izgubit ću. Ako izgubim, jedan spin. Izgubit ću. Ništa nešto. Vrtim spin. A on nije zato što sam izgubio, to je zato što ja hoću. Šop. Idem se malo gemo, zato što ja nemam paš. Ajmo prvo ovaj. Vrst. Imaš ti trešanja, dobro? Imam ja trešanja, nešao se to brzo. Ajde, trešnje. Išto sam ga malo dobio. Da, treba 120. Mogu još. Možda. Mogu dobre. Joj, ljudi. Nadam se da će svojit barem jedan skin. Duh. A dobar je i taj. Mogi li još jedan nešto? Četvrte. Dobro, da ću četvrt sad zavrti. Oj, može. A da je epic. A taj imam. Taj imam, vidite da je ovo. Skip. Aj, povuci još. Možeš još jedno. Eto, toliko. Tri možeš. Da. Joj, ljubili navijajte da osvojim jedan skin. O, taj papa, taj imam. Šta će mi taj? Pa daj one bezazne najviše. A nije taj bezazne. Vidiš jedan skice. Mom fali da nju osvojim. Nadam se ljudi, navijajte za nju. Identitet. Bevlis. Vidite koliko mi njega treba. Ne mogu. Sad bi mogu ovaj mystery box. Vidimo koji sam osvojio skin. Možda ću osvojiti jedan skin, a? A je duplikat. Da.
otvoreni. Mogu još jedan. Ne spin. Nemoj spinat, Luciano. Imam sam 15 rješanja. Idemo. Ajme vrti. Ajmo. Da idemo što ti dobiti. Vidim mobitel mi na punjač. Da. I je ruža. Neka lepi. Ajmo još jedan bus. Sjećate se onog videa? Mi smo bili sa Mystery Boxom, a moj editor ubacio je to pored. Ajmo, vrtit. E, sad više bome nebo. Ajmo opet. Sam kako si igrala Pac-Man mapa. Aj, priči mi to, da te trešnje da dobiješ. Ove? Ne, da, dobiješ. Te imaš još ove druge. Eto, sad imaš 40. Prdaš 5? Da. Eto imaš taj za 51. Vidjet ću da osvojim kanupen skic u ovom videu. A, duplikat. A nije duplikat, nešto? Nije. A je duplikat zato što njega ne imam. Imaš nje. Ima. A, duplikat sam. Ajde, odigraj još jednu mapu. Malo Vorden se javlja. Samo ovo sad oči. Kaže dobro, došlo u nove video, lajkajte i subscribeajte. Aha. Sam 5 rješanja. Da. Ajmo. Boks. Ajde prebaci se tamo. Ne mogu. Ti moga se, ali nisi. Niš ljudi moji izgučao, 100%. Već vidim. Ne, nikako. Nešto? Molim. Drugi put. Ništa. Ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like i mi se vidimo u drugom videu. I čao!